Gospodine Rančiću, radovi u školi Sveti Sava još uvek traju. Kako ste vi zadovoljni realizacijom ovih poslova, u kojoj ste, da kažemo, fazi sada i šta predstoji do kraja i naravno hoće li se ispoštovati predviđeni rok? Mi pretpostavljamo da će se predviđeni rok ispoštovati, evo i vreme nam ide na ruku, to jest našim izvođačima. Izvođač je firma Expert Universal iz Beograda, oni su to dobili na javnoj nabavci koju je raspisao grad Pirot kao investitor ovih radova. Trenutno smo veoma zadovoljni izvođenjem radova, eto, fasada sa spoljne strane se prevršava, ugrađuju se prozori, unutra završava se struja, slaba, jaka struja, već su podovi pripremljeni, uskoro će početi i postavljanje tog završnog sloja parketa. U međuvremenu se ispuštaju tavanice, postavljaju se ove gips karton ploče i to po svim standardima, one koje ne sagorevaju. Škola najpre mora biti bezbedno mesto za sve one koji uče i rade u njoj. Pretpostavljamo da će sve biti u redu, mislim da neće biti nikakvih problema. Hoće li svaki deo škole biti preuređen ili će ipak nešto ostati u svom starom izgledu i naravno hoće li biti nekih nadogradnji, hoćete li neki deo dodati, pregraditi neku učionicu, eto negde te detalje? Biće svaki deo škole rekonstruisan i potpuno uređen, bit će sve novo, naravno. Neće biti nikakvih nadogradnji, jer ovo je projekat rekonstrukcije škole, nije dozvoljeno ništa van gabarita škole da se radi. Napravit ćemo samo jednu rotaciju, kabinet biologije koji je ranije bio kabinet biologije, tamo će biti sada nastavnička kancelarija. Pored nje će biti kancelarija stručnih službi, a u bivšoj nastavničkoj kancelariji će biti kabinet.